Sad ne znam ni ja sa šta se govori. Odi, odi, Chester. Uvalit ćemo na svinjsko meso. Da, da, rekao je, da Bog da ispojiš ova. Šta je, da Bog da cijeli život jeo svinjetinu. Svašta, mame, šta je to? Zašto ne reagirate? Ovo, a što ću samo ja da budem budala? Ne ti, ja ću isto biti budala. Ja, ovaj, ja sam rekla, kad je mrzimo ga, mrzimo ga, rekla, svi ga mrzimo, rekao što bi ja imala potrebno da mrzim Ervina, nem razloga Ervina da mrzim, toliko sam prokomentarišao. Ali, ja razumijem što je njena... Odi, Chester! Pa ti s komajke vamo, dođi komajke.